Pa meni je veliko zadovoljstvo što sam dečacima koji treniraju u fudbalskom klubu Radnički podelio opremu i to komplet dresova za kadete i za mladince, čak ima i dva kompleta dresova i svi su dobili komplet trenerka. Dakle, dugo nismo imali ovako lep prizor. Mi insistiramo da se sport u Pirotu razvija i uz pomoć lokalne samouprave Radnički obezbedio preko nekih 600.000 dinara za novu sportsku opremu. To je urađeno iz više razloga. Jedan od razloga je što su ova deca promoteri Pirota gde god odu i gde god odu treba da promovišu Pirot na najbolji mogući način. Drugi razlog je da privučemo decu da se bave sportom, a treći i možda najznačajniji način što zaista oprema njihova bila dosta stara i nisu imali prosto što da igraju. Dakle, pozivam dečake da u novoj sportskoj opremi donesu mnogo, mnogo pobjeda Pirotu i da pozovu svoje drugare da se priključe u bavljenju sportu, u ovom slučaju da se priključe, da dođu, da treniraju fudbal u fudbalskom klubu Radnički.